Dobar dan, dragi moji. Evo danas jedna brza supica, jako zdrava, jako dobra. Stvarno je onako i ukusna. U jednom videu sam napravila video jedan kako se čiste špargle i tamo sam vam rekla koliko su špargle jako zdrave i jako, baš onako za mršavljanje, za nema, zašto ne. Jako puno imaju vitamina i svega i svašta. Možete da se uverite, da pogledate na Google i vidjet ćete šta sve špargle imaju. Za ovu supicu, brzu moju supicu, znači bit će gotovo za nekih 20 minuta. Čim se krompir skuva, to je sve gotovo. Pošto se i ovo isto jako brzo kuva. Možda čak i za 15 minuta, pošto će krompir jako sitno iseći. Potrebno je, kao što vidite, šparuge. Ispod videa ću vam uvijek ostaviti dole jedan, znači koliko meni trebalo i šta sam ja sve stavila u supu. Špargle na prvom mjestu, treba luk, jedna glavica luka i 3 krompira. Otprilike ja ću vam izmeriti koliko ovi krompiri imaju ovako oljušteni i to ću vam napisati. Treba mi, kao što sam rekla, ono jedan bio, prirodni, ovdje je jako dobar od ove firme. Stvarno mogu da kažem da su stvarno najbolji i da imaju najbolje ili kockice ili ovako nešto kao u ovome stanju. Kao naš vegeta otprilike. Potrebna je so i potreban je biber i ovaj puter koji ja uvijek koristim ili veganski ili ovaj vegetarijanski, u stvari ovo je isto veganski kao što vidite znak. I idemo dalje. To je sve, idemo brzo, napravimo supicu i to je to. Evo možete da vidite, ako možete do ove pare. Ja sam stavila ovaj buter već, malo sam pržila i onda sam samo malko dodala vode tako da ne bi samo bilo na puteru. I evo, kad se samo malko isprži, idemo dalje. Dodajemo krompir koji sam, kao što vidite, sitno iseckala, onako na ove tanke, tako da bude brže gotov. I odmah tu dodajemo isto i šparge koje sam, kao što vidite, isekla isto ovako na neke kraće delove. Odmah sve dodamo tu. Tako potrebimo. I evo sad ćemo da dodamo ovdje isto ovako otprilike koliko je bilo one tri kockice. Znači neću puno, pošto je ovo stvarno prirodno, onako prirodnije nego što je normalno. Tu ću dodati unutra i dodajemo vodu. Znači vi možete da dodate ili kockicu za supu, neku sa povrćem, pošto je ovo, vidjet ćete sami, vegan. Nema ništa unutra, vegetarijansko ili nešto. Evo ovako dodat ću još vode. I odmah ćemo tu da dodamo soli. Znači so i biber. Znači biber. I ostavimo da se kuva neki 10 do 15 minuta. Evo ga, nakon 15 minuta supa je bila gotova. Ja sam je malo isključila. Tako da je lakše miksam. I sad samo uzmemo da miksamo. Da vam ne bi sad ja tu miksala ispred vas. I kao što vidite, supa je gotova, ja ne mogu da dočekam, ja odmah idem sebi da sipam i da jedem. Ovdje ću da stavim još gore samo malo sojne, ove sojne sane ili pavlika, kako se već kaže. I uz ovo, znate šta uz ovo još najbolje paše? Uz ovo jako dobro, još što vruće, jako dobro paše onako oni, kako se ono zove kod nas, indijski oraščić, ja mislim tako se zovu. Indijski oraščić, onako samo malo da ih popražite na suvoj tavi ili tiganju i samo ubacite unutra. Toliko daje lep ukus, ali ja evo sad trenutno nemam kući. Uglavnom samo da vam kažem da znate šta ide. Ja sad stvarno nemam. Jedno ako posle odem da kupim pa ću vam pokazati. I onda ću da napravim video. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg videa. Ćao!